broj je i dalje vrlo visok i mi ne možemo tu situaciju da okarakterišemo drugačije nego kao još uvek nepovoljnu, eventualno može negde se kaže nesigurna, jer u svakom trenutku još uvek je moguće da dođe do porasta ukoliko prestanemo da vodimo računa i ako se opustimo i prestanemo da sprovodimo mere koje su trenutno na snazi. Ono što je bitno isto reći da i ove mere koje su na snazi su pokazale da deluju i da je ipak se polako spušta taj broj. Beograd je sad već ispod 500. Nije to pitanje sad samo jednog dana, nego se ta brojka kreće tako ispod 600 svakako, ali je tendencija postupnog pada, vrlo postupnog i blagog. U svakom slučaju to je još uvek jedna stagnacija, ali u jednoj situaciji kada mi imamo vakcinu i očekujemo je da stigne, to jeste situacija koju treba da nas drži, da se što pre vakcinišemo s jedne strane, normalno čekamo tu količinu vakcine, ali s druge strane da izdržimo ovaj period i da se ne opuštamo sa padom ovih brojeva, jer će on verovatno i dalje da se nastavi tako.